se tiče mog iskustva, ja sam u aprilu mjesecu zaradio COVID virus i nekih 11-12 dana sam imao temperaturu oko 40. Javljao sam se lekarima, tu mi je bila uključena neka terapija, ljudi mala nije išla, nije ideala. Posle drugog snimanja su ustanovili da imam obostranu upalu pluća, ostavili su me na odeljenju u bolnici. Tek posle, znači, 3-4 dana terapijom gore koju su mi uveli antivirusnu terapiju i razno raznim antibioticima i tako dalje, mi su uspjeli da spuštaju temperaturu polako. U bolnici sam proveo nekih 6 dana. I moje iskustva neko da kažem da sam se stvarno osjećao uplašeno tada i znači razno razne priče, odete u bolnicu, stave vas na respirator, sve to, ne daj Bože, vratite se kući u crnu kesu, što kažu. Ali u suštini nisam verovao da mogu ja da se zarazim, jer da kažem, pre toga 7-8 godina sigurno ni prehladu nisam imao, a kamo ni temperaturu neku. Bliže moje okolini i oko mene svi moji drugari, niko nije imao simptome, ni posle toga, pa ni pre toga.